ZIP Centar za mlade, Biznis Inkubator Pirot sa partnerima Biznis Inkubatorom Majdanpek i udruženjem ICT Mreža realizuje projekat Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća. Projekat finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro Plus. Javni poziv koji je otvoren za kompanije sadrži dve komponente. Prva komponenta se odnosi na podršku koju firme mogu da dobiju u smislu mentorske podrške. Radit će sa iskusnim mentorima, analizirat će zajedno sa njima svoje poslovanje i mentor će zajedno sa njima da definiše neke buduće korake u smislu njihove digitalizacije. Nakon toga će dobiti mogućnost da finansiraju deo svojih rešenja u visini od 2.500 dolara. Druga komponenta je namenjena takođe malim i srednjim preduzećima, ali i početnicima u poslovanju, znači ne postoji uslov koliko oni moraju dugo da budu osnovani i oni će dobiti podršku, mentorsku podršku da bi se što bolje i lakše pozicionirali na e-tržištu. Javni poziv je otvoren do 5. septembra. Do sada su održana dva infodana o promociji projekta, jedan u Pirotu, a drugi u Majdanpeku. Prijeve se podnose na sajtu ZIP centra ili lično u prostorijama u Takovskoj ulici. U Pirotu će biti finansirano i podržano 15 projekata kompanija, a u Majdanpeku 10. Job Info Centar, partner na projektu Znanjem do posla, počeo je proces za sticanje statusa javnog priznatog pružioca obuka u oblasti karijernog vođenja i savjetovanja. Trenutno se prikuplja neophodna dokumentacija. Ove godine pripremamo celokupnu dokumentaciju kako bi podneli zahtev za sticanje javno priznatog pružioca obuka u oblasti karijernog vođenja i savjetovanja. Cilj ovog projekta jeste da na kraju, na završetku projekta, prosto postoji jedna održivost da svi oni partneri koji su učestvovali na projektu mogu da samostalno funkcionišu sa svim onim što se tokom realizacije projekta izgradilo. Na taj način mi ćemo svakako biti u mogućnosti da konkurišemo i na različite druge fondove koji će moći da finansiraju ove usluge. Urađen je plan i program koji je bio neophodan za podnošenje prijeve. Zlatko ističe da imaju odgovarajuće kadrove, a u toku je adaptacija prostora za rad i pružanje ovih usluga.